Iako spada u najnerazvijenije opštine u Sremu, opština Šid je pronašla način na koji može da pomogne svojim malim privrednicima da unaprede svoj biznis. Dodatnim korekcijama i određenim uštedama u budžetu, 8.700.000 dinara, opredeljeno je za 53 malih privrednika sa teritorije opštine, čije su prijave na konkurs bile potpune. Opština Šid je raspisala konkurs za podršku razvoja privrednih društava i preduzetnika sa sedištem na teritoriji opštine Šid putem subvencionisanja troškova nabavke repromaterijala, opreme, mašina i tako dalje. Cilj dakle jeste bio da se malim preduzetnicima i malim privrednim društvima zapravo pomogne da nastave da rade, kao što je predsednik i rekao. Opština Šid je, kao što je pomenuto i na sastanku, uštedela određena sredstva upravo sa ciljem da se toj kategoriji pruži podrška, jer upravo je to kategorija koja plaća porez, da tako kažemo, tako da interes je obostran i nadamo se da će tako biti i u buduće. Danas je ugovore za podsticajna sredstva sa opštinom Šid potpisalo 19 preduzetnika koji su sredstva tražili za različite namene i unapređenje vlastite proizvodnje i usluga posla uopšte. Konkurisala sam za nabavku plastičnih PVC gajbi za distribuciju hleba. Konkurisala sam u iznosi sredstva su 247.700 dinara, mislim. Tako da to je eto neka realizacija našeg plana da ostvarimo nabavku. I šta će ova nabavka značiti u vašem poslu? Pa dosta će značiti, napredovaće naše radove, tako da možemo distribuciju vršiti hleba, znači dosta za privrednike, ova godina je već i onako teška, dosta sama po sebi i svaka sredstva koja nam dođu, što kaže, dobro došla u svakom momentu. Prva grupa preduzetnika svoje ugovore o podsticajnim sredstvima potpisala je u petak. Opštinska sredstva koje su opredeljena za ovu namenu da se pomogne privatnim preduzetnicima u poslovanju biće uplaćena već danas na njihove račune. A želja predsednika opštine Šid Zorana Semenovića i opštinskog rukovodstva je da ova vrsta davanja i pomoći onima koji kroz porez, budžet i pune postane tradicionalna.